Komentar želite? Zahvaljujem. Dakle, da konstatujem, što se tiče pravno obavezujućeg sporazuma, rekli ste da ćete ga potpisati i čestitam vam na tome i vama i vašoj vladi. Bićete upisani u istoriju ako tako nešto uradite. Drugo, niste mi odgovorili na pitanje oko lobista, nisam vas pitao za Levandovskog, nego sam vam pitao za dve druge osobe, Majka Rubina i Jason Osborna, koji su boravili ovde u Beogradu. Vrlo precizno sam postavio pitanje. Dalje, što se tiče Međunarodnog suda pravde, šta je to promenilo? Jer možda promenjena rezolucija, jer možda ne odlučuje Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija o tome, jer je to uticalo na vaš pregovarački postupak u zadnjih 6 godina u Briselu, jer ste implementirali sve što je na štetu srpske strane bilo predviđeno briselskim sporazumom, a sad kukate i plačete što Albanci neće da formiraju zajednicu srpskih opština i pravite koje kakve predstave. To je dokaz vaše nesposobnosti u pregovorima da zaštitite interese Republike Srbije. Dakle, to je početak i kraj svake priče i građani to treba da znaju. Što se tiče rezultata ove vlade, građani će to najbolje osetiti i najbolje osjećaju ovih 6 godina, pa neka oni sami procene. Ali kako sada stanje stoje, gospođo premijerka, oni beže glavom bez obzira iz ove države. I to je nešto čime vi trebate da se bavite, a ne ovde različitim spinovima, zamenama teza i koje kakvim pričama pričate bajke već 6 godina i držite pod potpunom kontrolom medije da bi građani mogli da raspoznaju šta je istina u ovoj državi, a šta nije istina. Tako da vas pozivam da malo više radite na onome zašto se zalaže ova vlada, a to su evropske vrednosti u Srbiji, evropsko zakonodavstvo, vladavina prava, medijske slobode, sloboda izražavanja i da pritom sačuvate nacionalne interese Republike Srbije, koje izgleda nećemo uspeti posle vas da sačuvamo po pitanju Kosova, pravno obavezujućeg sporazuma i učešća i članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama, i to je praktično suština.